Dobrodošli u novu epizodu igrice Jessica s Cupcake kafe. Pa morao sam Vladimir M, zato što imam izjedno za Vladimir, ali ipak je moje prezime. Ali zapravo glasi Miloš. Ovo je treći, mi može. I mi ćemo sad. Ovako neću. Ja ću s čokoladom i kila. Ja to mi se sviđa. Je to mnogo slatko? Ne vidim što. Aha. Ništa, mogu da krenem sad. U redu, pravimo čokoladne parfine i čokoladni i preliv. Čokoladni šlag. Pravimo još jedan čokoladni šlag, nove sve i ovo stavimo u rernu. Tepsi u svojim... sa ovim testom. I sad da prelimoš ovim čokoladnim šlagom ove... Ok, može. Hvala je ova. I to je to. I uspeli smo. Ovo nije kraj videa, ljudi. Ovo nije kraj videa. Idemo dalje. Ovo je četvrti nivo i možemo da krenemo sad. A pošto nema ovde čokoladni šlag, morat ću ovaj crveni šlag i sa srcem na vrhu. I imam nove... Šta ima da se kupi? Ovo je... Neću. Možemo da krenemo sada. Bacit ćemo ovde. Znači, to je to. Ajde, zatvaraj se. Yes! Yes, uspeli smo. U redu svi.
to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!